Dragi moji, čestitam svima božićne praznike. Svima želim mir i spokoj. Da živite u večnom blagostanju i večno mladim telima, obasjani svetlošću jedinog Boga. Hristos se rodi. Zamislite da postoji dugme za lakoću uspeha. Da li biste ga pritisnuli? Otkrivam vam kako da odaberete pravi put. Danas razbijemo mitove o teškom putu i otkrivamo kako možete lako stići do ciljeva. Uspeh može biti jednostavan. Danas vam pokazujem kako da izaberete put koji vodi direktno do vaših snova. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju i stvaralačkom ispunjenju vaših želja. Radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je put do cilja. Lakši ili teži način. Najpre odabir putanja. Prvo što treba da razumemo je da put do uspeha nije univerzalan. Ono što deluje za jednu osobu možda neće delovati za drugu, ali jedno je sigurno, vaš mentalni stav određuje vaš put. Pogledajmo kako da prilagodimo naš stav kako bismo izabrali lakšu putanju. Dakle, vi često znate šta govore i šta postoji u kolektivnoj svesti. Da put do uspeha nije univerzalan, ali ako upravljate sa tehnologijama nove svesti, svi ćete doći do tačke do koje želite da dođete. Dakle, naš mentalni stav određuje naš put. Zašto je to tako? Pa ono što imamo u svojoj svesti, mi to živimo. Ono što imamo u kolektivnoj svesti, to imamo u realnosti čitavog čovečanstva. Dakle, naravno da je naš odabir putanje da mi strukturiramo svoju svest na uspehovanje i to da imamo lak put. Mentalne barijere naprotiv otvorenom umu. Mentalne barijere mogu biti naši najveći neprijatelji. Kako da ih identifikujemo i prevaziđemo? Kako otvoreni um može da nam pokaže lakši put? Uzmite vašu svest, uzmite da je ona zlataste boje i pogledajte u njoj koje su barijere, prepreke i te bukvalno mentalne ogromne blokade koje vam ne daju da vi ostvarite neke svoje ciljeve. Može je to da brzo ozdravite, možda da imate srećnu porodicu, da imate decu, da imate unučiće, da se preselite negde drugde da živite, možda na planinu, na obalu mora, nije bitno. Bitno je da vi imate želju. Dakle, ali vaša svest vas negde u tome sprečava. Zbog čega? Pa zato što tu postoje blokade, ne samo iz kolektivne svesti, već i naše lične blokade, blokade našeg roda. Da se sve nekako teško stiče, da se mora biti strpljiv, da se na nešto mora čekati 30, 40, 50 godina, to nije tačno. Dakle, mi treba da imamo otvoren um i da upravljamo po tehnologijama nove svesti. I mentalne barijere da ovako iz naše svesti da uklanjamo, možete zamisliti da svojom svetlosnom rukom izvlačite ove crne sfere iz vaše svesti, to je jedan način. Kada izvlačite, onda se sve raspada, jer nema više podršku vaše svesti. I drugi način je da ove crne sfere u vašoj svesti posvetlite, da držite u belo-srebrnoj boji onoliko vremena koliko je potrebno. Nekad je to 5 minuta, nekad je pola sata, ali tako možete skidati jednu po jednu barijeru i za to vam više nisu potrebne decenije i da vi idete recimo kod psihoanalitičara, kod psihologa, da vam neko rastumači zašto vi imate mentalne barijere. Sada se to vrlo lako skida sa ovim tehnologijama. I radite sa vašom svešću što češće, jer vi ne skidate samo blokade iz svoje svesti, već bukvalno iz DNK vašeg roda. Strategije za lak put. Postoje proverene strategije koje ljudi koriste da lakše postižu rezultate, recimo u poslovnom svetu, koje opet kod nekoga rade, a kod nekoga ne. Da li postoje strategije za lak životni put? Ne postoje.
Znači, za poslovne puteve još nekako i postoje, ali da vi budete srećni u životu, to je do sada bila lutrija. I niko nije znao kako će proći u životu, za koga će se oženiti, udati, da li će imati srećan brak, da li će biti srećan sa decom. To je sve bila nepoznanica. E, sada se sve to promenilo. Dakle, vi sada imate strategiju koju stvarate po tehnologijama nove svesti i dešava se baš ono što vi hoćete, a ne ono što vam nametne sudbina ili kolektivna svest. Dakle, mi ćemo postavljati ciljeve po normi Boga za večan život i večan razvoj. Strategije za lak put ćemo dobijati preko strukturirane svoje svesti tako što ćemo postojano upravljati. Imaćemo dublje uvide preko komunikacije sa svojom dušom. Znači, vi ako trenutno ne čujete kada vam duša govori i kada ima nešto da vam saopšti, govorite vi vašoj duši, ona vas jako dobro čuje, imaćete te znake na putu situacije i događaje koji će vas voditi putem najvećih pozitivnih dešavanja. I odlučite već danas. Hoću lak put do uspeha i svih rezultata, to jednostavno govorite svojoj duši. Upravljaću non stop, bit ću u jedinstvu i sa svojom dušom, obraćate se svojoj duši i kažete bit ću u jedinstvu i sa tobom i sa Bogom. Jer znam da je to jedini ispravan put koji me vodi ka lakoći postojanja i sreći. Da vidimo šta kaže Graboj, recimo u ovoj knjizi Vaskrsenje, šta naša svest radi, kako ona opaža realnost. Naša svest opaža kao realnost ono što postoji u našoj svesti. Dakle, ako u našoj svesti postoji jedan ili više programa za težak put, čovjek će prolaziti kroz život na vrlo specifičan i težak način i bit će stalno u nekoj borbi. E sada, ako vi mislite tako da je sve teško, onda ono o čemu razmišljate za vašu svest predstavlja istu takvu stvarnost kao i ono što se događa oko vas, kao ono što vidite očima, to jest običnim viđenjem. Praktično, promena stvarnosti je moguća zato što je u svoje vreme stvarnost stvarana putem odluka od strane svesti svake ličnosti i svesti svakog objekta informacije. Znači, kako je nekada nastala ova realnost koju mi zovemo realnost, a vidjet ćete da Grabovoj kaže da realnost ne postoji. Dakle, ovo sve što smo stvorili, stvorili smo putem odluka. Ako smo nekada davno u našoj prošlosti stvorili program da je teško, da je život borba, da je sve problem, da treba da se mučimo, onda će tako i biti. Ali sada ćemo putem odluka to izmeniti, da imamo lak put. Grabovoj dalje kaže fizička, to jest neka objektivna stvarnost kao takva ne postoji. Ono što se predstavlja kao objektivna stvarnost je izgrađeno od strane strukture duha, strukture svesti. Jer napominjem, svest prihvata za stvarnost ono što postoji u svesti. Ako vi u svojoj svesti držite da je vaš životni put lak i stalno sebe opominjete na to, ja hoću lak životni put, jer to je ono što mi je Tvorac odredio. Tvorac nikome od nas nije dao da mi idemo težim putem. To je program tamnih sila, da mi budemo robovi u ovom sistemu, da radimo za korporacije, da radimo za novac. To nije program Boga. Dakle, mi sada treba da promenimo svest. Menjamo je svojom odlukom, upravljanjem i radimo tehnologije nove svesti. Grabovoj kaže i zato naša zemlja, to je prosto projekcija kolektivne svesti po jednom od njenih parametara. Na osnovu kolektivne svesti mogu se povećati razmere zemlje, stvari se mogu organizovati tako da se pojavi još zemalja i još prostora. Znači, kad mi budemo menjali kolektivnu svest u pravcu večnog života, večnog razvoja, vaskrsenja svih i kad budu svi mediji govorili o tome, menja se kolektivna svest i te kako se menja čitava stvarnost svega postojećeg. I od naše svesti zavisi povećanje razmera zemlje. To trebamo dobro da upamtimo. Dakle, i od naše svesti bukvalno i sve drugo zavisi.
i održavanje ratova na ovom svetu. Zašto se stalno vrše propagande i stalno se govore kako su ratovi neophodni da bi mi u to poverovali? A to je jedna od najvećih neistina. Jedino što je nama potrebno, to je mir, sklad, ljubav i jedinstvo sa Bogom. Danije Grabovoj kaže, u Njutnjevoj jednačini postoji pojam ubrzanje. Taj pojam je svima dobro poznat. Govori o tome koliko brzo automobil koji kreće iz mirovanja može da postigne potrebnu brzinu. I ubrzanje i brzina se mere između dve tačke prostora. Znači, pojmovi ubrzanja i brzine svode se na pojmove prostora i vremena. Mi već znamo da su prostor i vreme konstrukcije svesti i sve što iz njih sledi može da se menja putem svesti. Dakle, vi hoćete da ostvarite neki cilj, hoćete da ostvarite neki rezultat koji je vama potreban, odredite u kom prostoru će se to desiti i odredite vreme. Jer to jeste u stvari događaj koji proističe iz vaše svesti, ali svest treba da se struktuira. Zato smo od početka krenuli sa onom sferom svesti da stalno uklanjate blokade i prepreke, jer njih ima jako puno. Ali da mi to možemo uraditi, možemo. Zato što je sve oko nas je u stvari konstrukcija naše svesti. Što imamo u svesti, mi to i živimo. Ako imate život pun borbe, ako teško postižete uspehe, jednostavno recite da to više ne želite. Nećete. Nećete, obraćajte se svoje duši, obraćajte se Bogu da ste to osvestili, da vas ne zanima taj program tamnih, da hoćete da upravljate, da hoćete da radite na sebi i da tražite da izađete na put pozitivnih dešavanja već sada. A to već sada zavisi od vremena koliko ćete vi uložiti u svoj lični razvoj. Znači da svaki dan odvojite određeno vreme za upravljanje. Da bi se razumelo šta su to prostor i vreme, potrebno je postići više stanje svesti, pa onda Grabovoj u ovom delu govori da naučnici nemaju to više stanje svesti, već da nam daju neku sliku kao realnosti i naravno da mnogi od tih postulata u današnje vreme padaju u vodu, jer ne vrede. Upravo rađaju se novi večni ljudi koji donose na videlo novu nauku. Dakle, da bi naučnik mogao realno da posmatra sve oko sebe i u sebi, on mora da ima više stanje svesti. Kao što sam već ranije rekao, kaže Grabovoj, fizička, odnosno neka objektivna realnost i ne postoji. Ono što ljudi shvataju kao objektivnu stvarnost, u stvari je projava kolektivne svesti. Vidite, opet on to ponavlja. Dakle, sve što imamo u našoj realnosti danas i sve to što nam se ne dopada, to se nalazi kao uprosečena predstava u svesti svih nas, uključujući i svest biljaka, životinja i svih elemenata stvarnosti. E sad, ovaj deo je jako zanimljiv. Položaj naučnika sa njihovom verom u postojanje objektivne stvarnosti može se pojasniti sledećim primjerom. Zamislimo čoveka koji sedi u pozorištu i posmatra predstavu i pažljivo prati razvoj događaja. Može da se saživljava sa nekim od likova, da se uzbudi, može čak i da mu se promeni disanje. Može toliko da se uživi, da zaboravi na sve, i da počne da opaža ono što se događa na sceni kao stvarnost. A stvarnost je sasvim drugačija. Glumci mogu otići sa scene, preobući se i početi da igraju sasvim drugi komad. E, isto tako je u našem životu. Isto to, mi igramo neke predstave koje nam je neko drugi tamo namenio i toliko smo se uživeli u to da je sve borba, da je sve teško, da nije moguće čovek da ozdravi u jednom danu, da nije moguće recimo u jednom danu da kupi kuću, stan, da nije moguće u jednom danu da reguliše porodične odnose. Znači, mi igramo kao neki glumci na nekoj sceni, a u stvari treba da izađemo iz te predstave. Kako izlazimo? Pa tako što kažemo da nećemo više da budemo ni jednoj predstavi koja nas dovodi u situaciju da se borimo i da imamo težak životni put. Jednostavno kao da iskoračite iz tog polja u drugo polje.
A u koje drugo polje? Pa polje večnog života, polje gde obitava Bog. Naučnici od ranog detinjstva posmatraju veliki komad na sceni postojanja, kaže Grabovoj, i mnogi se tako uživljavaju u nju, da u suštini počnu automatski da opažaju okolni svet kao stvarnost. A između ostalog, ljudi baš zbog toga često imaju mnogo problema u životu, oni ne shvataju da u slučaju potrebe treba samo promeniti tok radnje u komadu ili čak promeniti ceo komad. U stvarnosti svaki čovek ima ključeve sreće u sopstvenim rukama. Treba samo pravilno razumeti situaciju i na pravi način reći sezame, otvori se. A šta znači sezame, otvori se? Šta to znači? Da se otvore vrata onih mogućnosti koje mi hoćemo i za koje u stvari upravljamo. Znači, ključevi sreće su u našim rukama. Nećemo više da budemo na pozornici gde je borba, gde je teškoća, gde smo stalno pod stresom i gde nas stalno neko nervira. Nećemo da budemo više tu. Nema potrebe. Evo sad znamo, imamo uvide, imamo knjige. I kad radite sa svojom dušom, vidjet ćete šta će vam duša reći. Da jednostavno možete sve postići ono što postiže i Bog ako radite za makro spasenje svih i da je taj put lak. Ali vidite koliko nama treba vremena da mi jednostavne istine shvatimo, da ih razumemo i da znamo da je jedino to ispravan put i ako nas opet matica života povede na neku tešku stazu i da je borba, samo da kažemo mi to nećemo. Ja neću da igram u toj predstavi. Prosto samo tako recite, neću, ne želim to. I izađite odatle. I kaže Grabovoje dalje da trebamo da razumemo pravilnu situaciju i da pravi način kažemo sezame otvori se. I događa se da često shvatamo kao bajku, kao nešto izmišljeno, ono što je u stvari živopisna priča o onim istinama koje se kriju iza spoljašnje zavese stvarnosti. Kao kad primjer navodim reči sezame otvori se. U toj frazi se u stvari predaje znanje o upravljanju stvarnošću. Dakle, upravo ta praksa, praksa upravljanja stvarnošću, praksa upravljanja događajima u današnje vreme postaje aktualna za sve nas. Znači, mi isto tako možemo da se obratimo Bogu, da se obratimo svoje duši i da kažemo sezame otvori se. Hoću da mi predaš znanja o upravljanju stvarnošću za makro spasenje svih, za moj lak životni put i lak životni put svih koji postoje. I onda samo radite tehnologije u tom pravcu. Dakle, bukvalno se krećete iz tačke A u tačku B. Ako je ova tačka A bila tačka poteškoća, nećete više tu da budete. Idete trajno da budete u tačci B, odakle ćete postizati sve svoje ciljeve lako, poletno, ushićeno i gde ćete imati veliku radost. Može vam pomoći i ovaj brojčani niz, cilj u životu, 598 razmak, 041 razmak, 819, 391, 78. Tu gde je razmak, vidjet ćete sebe da ostvarujete sve svoje ciljeve lako. Znači, ovaj cilj u životu postavite da uspehujete, odnosno da postižete rezultate lako. Vi, a i svi drugi. Mi znamo kako radimo, uvek radimo za makro spasenje, znači da svi budu zdravi pa i mi, da svi postižu ciljeve u životu pa i mi, da svi postižu lako ciljeve u svom životu, da lako uspehuju, da lako postižu rezultate, pa onda i mi da imamo isto to. Dakle, uvek se setite onoga što je rekao Grabovoj, da kada mi podignemo jedan prst, menjaju se sve koordinate u celom svemiru. A zamislite te koliko se menjaju sve koordinate u ovom svemiru kada kažemo da nešto nećemo. Nećemo da idemo težim putem. Hoćemo lak put onako kako je Bog namenio svima nama. Pa ako to treba da ponavljate 1000 puta dnevno, dok se vaša svest ne strukturira za lak put, uradite to i obavezno non stop radite ovu tehnologiju da skinete blokade, vidite u sliku desno, da skinete blokade iz svoje svesti, zato što se ona nalazi u slojevima, gustim slojevima,
I svaki dan ćete biti svesni po nečega što treba otkloniti, a onda se to otklanja ne samo sa vaše strukture, već i sa strukture čitavog vašeg roda, koji sad postoji, koji je postojao i koji će tek postojati. Možete se prijaviti za nove obuke. Prva obuka je Duša vodi, uspeh prati. To je 29 seminara o duši uživo online. Individualni treninzi 1 prema 1, ukupno 21 sesija, praksa od 105 dana, mentorski rad sa grupom i pojedinačno i dostupnost mentora bukvalno 24 sata na dan tokom tih 5 meseci i rane uplate sa ogromnim bonusima idu do 10.1.2024. Link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa. Pa pogledajte koliki su to bonusi, ogromni su, a bonuse ću sada već krenuti da ukidam. Dakle, ko želi, prijavite se i dogovorite se za uplatu. Obuka broj 2. Na jednoj platformi uspeh 100% više od 40 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu. Dakle, 30 seminara svaki traje oko sat vremena ili kraće i plus 10 dugih seminara. Imate i ogromne bonuse u vrednosti od 2500 eura za uplate do 10.1. 2024. Dakle, to je jedna jedinstvena cena od 250 eura. Ne plaćate više od 40 seminara puta, recimo, 390 eura. Ne plaćate desetine hiljada eura, nego po jednoj ceni imate sve ove seminare. A ti seminari se tiču i vašeg zdravlja i porodičnih odnosa i kako da postižete brzo rezultate i kako da imate večnu decu ili večne unuke, da vam se ožene sinovi, da vam se udaju ćerke, da dobijete potomstvo i tako dalje. Sve je to na ovoj platformi. Sada kada ste opremljeni znanjem i strategijama, vi ste na potezu. Uspeh je putovanje, a ne destinacija, i vi birate kojim ćete putem ići. Da li će to biti put pun prepreka ili ćete kročiti lakšim putem koji ste sami izabrali. Dakle, kad je put pun prepreka, pa ako živite to što imate u svojoj svesti, ako je to bila borba, onda se borba nastavlja. Ali ako hoćete da idete lakšim putem bez borbe, onda izabirate put upravljanja za makro spasenje, komunicirate sa svojom dušom, sa Bogom i izlazite zaista na lak put. Budite hrabri, budite mudri i birajte putanju koja vam donosi radost i zadovoljstvo. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se video svidio, lajkujte ga, podelite ga sa prijateljima i pretplatite se na kanal za više ovakvih sadržaja. Kliknite na zvonce, ne zaboravite da ostavite komentar sa vašim mišljenjem i iskustvima. Do sledećeg puta hodajte putem koji vam donosi sreću i lakoću u ostvarenju ciljeva. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare već znate, kupujete na +381 60 725 2929. Budite večni, budite srećni, uživajte u ovim prelepim darovima koje nam je svima dao jedini naš Bog i molim vas odvojite vreme za svoj lični rast i izađite na put samo lakog dostizanja rezultata koji su vam neophodni. Dakle, vaša odluka, upravljanje i kad god vidite da vas matica života gura u stranu tešku, recite ne, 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 ja neću da budem u tom polju tamni, ja hoću da radim zajedno sa Bogom i hoću da moj put bude lak, baš onako kako je Bog namenio svakoj svojoj ćeliji. I upravljajte i uživajte u životu.